loves you most. Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledalci emisije Ekstremi i televizije Most. Večeras izuzetno kvalitetni sagovornici, kompetentni da razgovaraju o medijima, ali ne iz nekog uskog ugla koji nije interesantan običnom čoveku, već iz onog ugla koji podrazumeva probleme, brigu i patnju građanina, pojedinca, običnog čoveka. Čast mi je što ću vam večeras predstaviti sa moje leve strane Dragana Đukića, direktora i vlasnika radio televizije Delta iz Novog Sada, inače obrazovanog čoveka, intelektualca, zamolio me da ne pominjem titule, ima i titula. Bilo kako bilo, gospodine Đukiću, hvala vam što ste pronašli vreme za uvažene gledalce televizije Most. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Sa moje desne strane, ne prvi put u emisiji Ekstremi, takođe uvaženi ne samo sagovornik, već i prijatelj i savetodavac, do duše besplatno, greh je na meni, Duško Bogdanović. Duško, hvala vam što ste i večeras ispoštovali najpre uvaženi auditorijum, pa tek onda i mene lično. Drago mi je što sam opet sa vama. Hvala vam. Poštovani gledalci, uveren sam da ćete direktoru radio televizije Delta, Draganu Đukiću i uvaženom novinaru Duško Bogdanoviću imati šta da poručite, da im kažete i naravno da postavite pitanja, a to ćemo učiniti oko 22 časa, 021-6623-157. Do tada omogućit ćemo im da razviju dijalog u studiju. Gospodo, predugi uvodi su prevaziđeni, pa prepuštam reč vama. U uvodu najpre bilo bi dobro čuti, a nije to pitanje ni beznačajno, niti da bi popunilo vreme, pošto su mediji u savremenom društvu od ogromnog značaja, vi to znate bolje od mene. Kako u ovom trenutku ocenjujete medijsku sliku zemlje u kojoj živimo? Najpre, naravno, smeram na domaće kanale, koje je ta slika satkana i od svih onih inostranih kanala, živim u eri interneta, kablovske televizije i svega ostalog, ali sada smeram na naše medije. Pa ako mislite u pisanom štampi u mediju, to je kolega Duško Bogdanović bolji, da bih vam rekao, uz tog aspekta. Što tiče elektronskih medija, situacija je više nego očajna u smislu prezentacije, znači od nacionalnih medija do lokalnih, sve se svelo na nivo jednog velikog reality showa koji se iz dana u dan ponavlja i nema kvalitetnih vesti, nema pravog istraživačkog novinarstva i ono što ima, ono je neko dao nalog za to da se konkretno uradi to, tako da sve u svemu jedna repriza već viđenih vremena 90-ih po meni. Uz naravno primjenu apsolutno elektronskih uređaja i tehnologije koja u mnogome omogućava olakšao posao, tako da je to jedini napredak civilizacijski od tog vremena do sad je iz mog aspekta to. A kakav je, imali napretka i na šta i smerate kad kažete repriza 90-ih, jer naravno svako vreme nosi svoje breme, ali pretpostavljam da u nekim ranijim vremenima niste vi kao televizija regionalnog, ukoliko se ne varam, po zakonu profila, imali silne milione nameta svakovrsnih, da biste uopšte postojali. Pa da, u ono vreme 90-ih jednostavno te televizije i u svakom smislu nisu imale tu vrstu opterećenja kao danas, ali kažemo od prvo porasta nekih energetskih cena usluga svega, znači pa do jednostavno cene rada, troškova svega, ruku srce daleko je bilo lakše raditi početkom 2000-te nego sad. Tehnologije, kažem, jeste napredovali u smislu toga je za svaku pohvalu, ali sam rad i ogromni nameti koji opterećuju kako lokalne televizije i radio stanice, tako i nacionalne. Znači, situacija, moram reći, mi smo
ajde kažem, producirali jedan radijski, jedan definitivno dokazno radijski emisiju, najslušaniji radijski emisiju, jutarnji program, koji rade voditelji Darko i Marko, čuveni dvojici iz Beograda. I mi smo u njihove pauze premeštenje sa Radio S imali tu situaciju da smo tu njihovu kvalitnu emisiju koju zaista slušao čitav Srbija na Radio S-u, distribuirali na jedan zbir stanica u Srbiji, faktički napravio nacrt pokrivenosti. I u preko 25 stanica, uključujući i naš medij. I onda smo došli do nekih neverovatnih saznanja da jednostavno emiteri po Srbiji čak nisu u stanju da plate ni internet da bi mogli da kvalitetno, znači da taj program u realnom vremenu preuzimaju. Znači recimo jug Srbije negde, okolina Niša i taj deo Žagubica, znači sve, to je neverovatno u kakvim uslovima ljudi radi i okruženju. Zahvaljujem gospodine Đukiću. Nije lepo čuti ovo, ali je istinito i najpre važno suočiti se sa istinom. Pretpostavljam, gospodine Bogdanoviću, da ćete imati šta da kažete ovim frapantnim podacima. Zamislite medije koji nema sredstva da plati čak ni internet. Ali najpre vas molim da ne zaboravite moje pitanje, pa priključite i nešto ako želite u vezi sa ovim iskazom gospodina Đukića. Da, budući da sam pretpostavljao čemu ćemo večeras pričati, čim je ovakav sastav, više manje je to izvesno. I sam sebi sam postavio pitanje u najkraćem kako bih mogao da ocenim medije u Srbiji danas, i tu su mi u istoj ravni zapravo dve konstatacije. Jedno je da javna reč, uključujući i reč u medijima, nikad nije bila jeftinija. Ne u smislu, makar i u tom materijalnom smislu možemo također da razgovaramo, da, nego u redu i sledu onoga što dolazi iza izrečene javne reči, a to je odgovornost. Apsolutno ne postoji nikakva odgovornost. Svako svakom može da kaže šta god poželi i da za to ne odgovara u smislu neke zakonske regulative, makar bi moglo i o tome da se priča, nego koliko to elementarno oslonjeno na istinu. I sa druge strane, apsolutno odsustvo profesionalne solidarnosti i međusobne empatije za zajednički posao kojim se bavimo. I tako, uz dužno poštovanje i vlasniku medija, jednostavno sami izlazimo na tržište potpuno neorganizovano i da smo roblje u najgorem smislu reči, da iza toga ne stoji bilo kakav ozbiljan zakon koji bi to regulisao, uključujući onaj zakon o radu o kojem se sada toliko govori. Da. I ako je nekada u 90. godina postojala potreba za organizacijom i osnivanjem nekolikih nezavisnih takozvanih novinarskih udruženja, koji su po definiciji trebalo da predstavljaju distinkciju u odnosu na ono takozvano režimsko, sada mislim da je novinarima pre svega potreban jedan snažan sindikat koji će voditi računa pre svega o materijalnom položaju novinara, o njihovim pravima i obavezama, naravno. I dakle, u te dve možda sučeljene konstatacije, ali na istoj ravni, ja bih eto za sam početak čisto ono da zametnemo kavgu. Da. E sada, ne znam da li ćete zametnuti kavgu, mislim da će pre biti konsenzusa. Gospodine Đukiću, pre nekih, pominjali smo taj period, možda početak 2000-ih ili u 90-im, nekakav mainstream medijski bio takav da vaš izuzetno dobar prijatelj, gospodin Čoban, i njegov svet su bili smatrani žutom štampom, novinama koje prikazuju nešto što je iza kulisa, što je sa one strane lepog i kvalitetnog i dobrog. Međutim, mislim da ukoliko danas gospodin Čoban lista, ako ima vremena, ne znam ni gde, ni šta radi, vi to znate mnogo bolje, ako lista štampu našu ili na internetu posmatra, to da likuje verovatno, pošto danas takozvane ozbiljne novine
ne samo da podsjećaju na nekadašnji svet, nego, rekao bih, su otišle i mnogo koraka dalje. Ili drugim rečima, očekujem i od Duška odgovor na isto pitanje, da li ste mogli da sanjate pre 15-ak ili 20-ak godina da će današnja medijska slika Srbije do te mere biti ophrvana primitivizmom, kičem, nasiljem, vulgarnošću i svim onim čega, da budem, ako hoćete, i tu iskren, nema na televiziji Delta. Ne kažem da ste savršeni, ali nisam video izveštaje iz reality programa u trajanju od sat ili dva vremena, na primjer. Pa da, nažalost, te novine koje pominjate, Svet, sada izgledaju dijametralno suprotno iz onog perioda početka 2000. godine. Sada te novine izgledaju u klasi jednih pravih magazinskih novina sa poboljšanom koricama, sa kvalitetom. I sad, ako uzmemo samu srž pisanih medija, to ste više nego u pravu da ono u čemu je on nekada, odnosno te novine Svet, bile prepoznatljive, jednostavno te novine su izlazili, koliko se sećam, jednom nedeljno i dan danas izlaze jednom nedeljno. Ali jednostavno su onda ostali, naravno, urednici medija, verovatno videvši ogroman tiraž koje su te novine izazvale, i smatrajući jednostavno to poenta da se ljudima dokaže ta jednostavno prostim rečnikom i žargonom ulice prikažu javne ličnosti i prenese, da kažem, u njihov dom i da u čitalačku publiku. I jednostavno, svi mediji su od nastanka u novom, ja ne znam, možda neki ozbiljni Danas ili Politika, ako ne prenosno, znači u elektronskom obliku vi danas, ako otvorite bilo na internetu ili na telefonu, pristupite Blicu, bilo kom štampanom, da kažeš, visoko tiražnom novinom, vi ćete zapravo vidjeti iz maltene Svet u malo, znači prepisano. Vidjet ćete šta rade sve jedne pevaljke, vidjet ćete šta je u reality show i tu i sat u sat prenosi, kao da je to najvažnija stvar u državi. I to je ono što je jednostavno, što nas je čitao društvo pretvorilo u jedne neme prativce tog čitog realita koje se dešava. I prosto ja kao neko ko ne prati realita sam prosto u čudu kad od nekog čujem, jesi čuo šta je radio Ekrem, jesi čuo ovo, znači to prosto mi ne pojmio mi da neko danas u ovom vremenu kad mi pritisnuti milion jednim problemom i obveza, neko ima dovoljno vremena da prati reality vreme. Ali, nažalost, u Srbiji jednostavno pokazuje se da, iz aspekta elektronskih medija, da je Srbija vodeća u regionu po gledanosti, odnosno konzumiranju TV programa u regiji. Znači, to je čak za neke 30%, recimo, svih zemalja u okruženju, što jednostavno i dokazuje da se sad taj sadržaj koji se proizvede, jednostavno može prezentovati i konzumenti će to konzumirati. I kao što bi epidemiolozi ili lekari koji se bave nekim bolestima morali da se zabrinu ukoliko bismo ustanovili ogromnu rasprostranjenost određenog virusa ili ranije tifusa, tako bi na ove činjenice koje iznosi gospodin Đukić, socijalni psiholozi, psihijatri, pa i političari, morali da se zabrinu ukoliko u odnosu na region samo 30% smo napredniji, pod znacima navoda, kada je reč o praćenju reality programa. Dobro, Bojane, ja sam u nekolikim gostovanjima ovde iznosio svoj stav i gotovo svaki od tih formata kada je startovao sam odgledao tu prvu sezonu čisto da bih znao o čemu je reč i tu stavio tačku. To mi je potpuno jasno. Srbija i zemlje regiona nisu jedine koje imaju i ozbiljne zemlje razvijenih medija i razvijene demokratije takođe imaju tu vrstu formata, doduše ne u prestižnim stanicama, nego stanicama koje drže do takvog programa i gledalaca tog profila, i to mi je dakle apsolutno jasno. Međutim, ono što mene na neki način kao čovjeka koji prati medije posebno inspiriše, bar jedan put nedeljno da o tome pišem,
da mi živimo generalno u reality, u koji je metafora. Dakle, najveći reality je naravno Narodna skupština. Ne treba mnogo pa to transponovati na ovo što se dešava ovih dana. Recimo, kačenje slike gospodina predsjednika u skupštini opštine Zrenjanin sa sve onim lotrama, čovjekom koji to radi, savjetnikom koji to komentariše. Ili recimo, 4 dana nacija uzbuđena na koga je mislila ministarka energetike kada je rekla da je njen kolega radi protiv interesa vlade. Niko se ne oglašava. Sve ostaje. Dakle, hoću kažem da mi svakodnevno na nivou te najviše politike imamo prilike da poredimo sa junacima uvaljanim u to blato koje se zove Farma ili Veliki brat ili sestre Kardashian. Dakle, i ti uvezeni formati nisu ništa kvalitetniji, niti sadržajniji, niti bi na bilo koji način trebalo da imaju bilo kakav oreol u odnosu na ove spomenute. Dakle, mi živimo u realitiju i svakodnevno smo ophrvani sa novim epizodama. To je jednostavno nešto što su urednici medija prepoznali, na tome insistiraju i onda mi jednostavno nismo ni svesni da je reč o nečemu što apsolutno nije normalno. Ali da se referiše na vaše pitanje, dakle, pre 15 godina da li sam pretpostavljao? Pa naravno da jesam, jer je 90. godina postavljen taj koordinatni sistem sa folk muzikom, sa tadašnjim privatnim televizijama koje su upravo davane vlasnicima koji će organizovati programe ne bili narod u nekakvoj razbibrizi bežao od onih problema koje sobom donosio rat u kojem nismo učestvovali, katastrofa u položaju zemlje, u budžaku sveta, pod sankcijama i tako dalje. Dakle, ta mapa je postavljena i sad su samo stigli formati koji će to popuniti. Ništa po meni novo i uzbuđujuće, jednostavno red stvari koji se mora očekivati. A malo čas pre nego što smo ušli u studio, pomenuli ste vi ili obojica daleko sitnim slovima, recimo juče ili prekjuče, je javnost bila podsjetilo se na to da ima 800.000 nezaposlenih, odnosno da svaki treći koji radi ne dobija platu, da je 700.000 zaposlenih u javnom sektoru i slični šokantni podaci koji bi zapravo trebalo da budu daleko, daleko važniji od toga na koga je mislila ministarka Mihajlović. Naravno, ova metafora sa virusom, pa sad ako to iščitam dalje, dakle, bolest, je li tako? Da. Mi se prema nesreći drugih porodica, onih koji nemaju ni jednog zaposlenog, odnosimo kao prema nekom ko nas apsolutno ne dotiče i to se dešava drugima, a ne nama. Dakle, to nije kolosalna društvena tema. Činjenica da svaki treći od zaposlenih, a to je frapantno, dakle od onih koji rade, ne dobija svoju platu ili ih dobija posle 3, 4, 5 meseci, 2, 3 godine svakodnevno, smo u prilici da vidimo manifestaciju nezadovoljstva tipa zauzimanje pruge ili blokiranje nekih saobraćenih čvorova. To, nažalost, nije naša tema. Ako bi se sad dogodilo da mi pričamo o tome, a da neka konkurentska televizija ima troje gostiju iz Farme, ja mislim da bi nas potukli sa 100:0. Je li tako? Jer jednostavno, to mene ne zanima. On čovjek nema posla, šta da radim, eto, tako mu je sudbina, daj da ja kliknem da vidim šta rade ovi na Farmu. Kad imamo takav nacionalni konsenzus oko te razbibrige stalno, a ne oko vitalnih problema, normalno da ljudi koji se bave medijem jednostavno, ono što kažu Englezi, follow the money.
sledi pare, pa ćeš jednostavno praviti one programe koji donose, ako ne veliku zaradu, ono da si bar u nekoj pozitivnoj nuli. Kako vi, gospodine Đukiću, komentarišete i ocenjujete to što je neka vrsta političkog realitija o kojem ste malo čas govorili u prvom planu, dok su ovakve vesti apsolutno u zaostatku, odnosno daleko slabije plasirani. I naravno, ne mislim tu na vas ili vaše kolege iz privatnih medija, na posledku vi bezmalo da vam je dopušteno sve, ne naravno da rušite ustavni poredak ili trujete omladinu raznim glupostima, ali imate kao privatan medij pravo da objavite mnogo toga, ali javni servis, kuće od, sa nacionalnim frekvencijama i tako dalje, morali bi da na kraju krava i slovo zakona ih na to tera, da se odnose daleko odgovornije prema ovakvim pitanjima. To ste definitivno pravo i da jednostavna uloga posle 90-ih, znači do 2000. godine i nekom normalizacijom uopšte situacije u zemlji, otvaranju, jednostavno ti nacionalni servisi, po mom mišljenju mnogih stručnih ljudi, nisu preuzeli jednostavno od tu odgovornost koji su kako zakonom, tako i ustavom imali da jednostavno pored informisanja građana javnim mjenjem, da imaju taj stepen edukacije koju prosto televizija kao takva mora da ima nacionalno. Znači, tu su napravljene kobne greške, katastrofalne. Sve te mlađe generacije su poprimile sve to što vi vidite sa to ponašanje devijacije u ponašanju agresivnosti. To su sve posljedice, ne kažem direktno toga, ali to je jednostavno pazite, mlad čovjek, zapravo definicija u Srbiji je televiziji dalje najjeftinija zabava. Baš zbog toga je najveći konzument, su građani jednostavno u toj nestašici posle i svega, jednostavno najveće bekstvo od realnosti je daljinski upravljač. Da se vratim na vašu konstataciju, zapravo nacionalni servis nije preuzeo ulogu onu koju je trebao da ima kao svaki nacionalni servis u okruženju. Jednostavno, manjka programa za mlade, manjak programa za neku srednju generaciju tinejdžersku, manjak programa za neku srednju populaciju građana. Znači, u svemu tome manjak. Jednostavno su javni servisi počeli takmičiti sa nacionalnim komercijalnim emiterima u gledanosti, što naprotiv nisu jednostavno, ajde kažem, u njihovom osnivačkom delu gledanost nije presudna uloga, zapravo oni, možda to vaše gledalci ne zanima, ali jednostavno javni servis ne plaćaju ni zakup frekvencije, ni obaveze prema RATEL-u, znači sve te stvari koje komercijalni emiter mora da plati, jednostavno to javni servis nema obavezu. Također ni date im je prilikom pisanja zakona prvog radio difuzije, date im je ta mogućnost da čak imaju i komercijalnog oglašavanja, ako su se svi pravili po tom engleskom zakonu o radio difuziji, tamo na njihovim načinom kanalima BBC-a nećete vidjeti reklame, kao jednostavno ne priliče nacionalnoj televiziji. Vi kad te tog momenta, kad sam vidio 2003. kad je počela prva verzija radnog da se zakonuje difuzije, meni je već tad bilo jasno kako će to da 10 godina kasnije izgleda i to je to. Znači, ako kad dopuste reklame, tog momenta vi uđete u jedan prosto neravnopravnu borbu, jer pozicije vam nisu iste. Znači, vi niste tu da stvarate gledanost, već da vršite edukaciju širokih narodnih masa koje prosto to gledaju i plaćaju, jel, putem pretplate taj program. Tako da, po meni, tu su napravljene jedne katastrofalne greške koje, naravno, sad vremena ne možete vratiti, to je jako, jako teško. Ali, recimo, imam pomak, evo, nedavno sam, ako ste vi pratili, mislim da ide subotom na drugom programu Radio Televizije Srbije. To je fantastično, jedna serijal emisija koja nema neku tematiku, ne mogu ni da se setim naziva, ali mislim da je u večernjim satima, u 8-9 sati, baš taj presek prikazivanja istinskih vrednosti čoveka kao jedinke u odnosu na ovo potrošačko društvo koje jednostavno, kad uđete u tu komercializaciju, jednostavno vama svaka ta jedinka koja danas ne može biti potrošač je totalno nebitna. I zato imate to što ste pričali, situaciju da jednostavno nikog više, te teme se pišu u malim slovima i u krajnjem desnom, u novinarskom smislu stupcu, da jednostavno uopšte nam
u percepciji čitanja ili gledanja jednostavno se to ne dotiče, ali jednostavno to je neki drugi svet koji jednostavno prosto ne dolazi do vas. Ako mogu da se... Molim vas, Duško, samo možete, ali želim da date svoj ugao gledanja na ove paralele sa BBC-em. Mislim da je to jako važno i na ulogu javnog servisa. Da, hoću, ali ako mogu samo pre toga... Samo izvolite. Asocijacija je vrlo direktna. Imam utisak da je za, generalno za proizvođače, vesti, emitere elektronskih medija dobra vest, u stvari vest koja gotovo nikog ne zanima. Ta pošast koja se zove reality i ti najgori oblici toga su, njihova popularnost je u suštini ide iz one percepcije gledalaca koji svoje fotelje posmatra u svom jadu da ima nekog koji je u goroj situaciji od njih i uživa u tome, jer ima odličnih reality formata i čak čini mi se da je bilo na, u jednoj sezoni na B92 da je recimo jedno desetak parova grade kuću i onda će kad kuća bude gotova onaj par koji dobije najveći broj glasa, odnosno simpatija gledališta, će moći da se useli u kuću. To je išlo samo jednu sezonu, jer to ljude nije zanimalo. Zanimao ih je ovaj brlog, gde su svi u kalu potpuno, gde nema pozitivno heroja, gde gledalac ovu stranu ekrana i ima osjećaj da je iznad situacije. I onda kad prebacite to na istinske heroje među nama, recimo sportiste, na primjer Novak Đoković ili Jelena Jana, neverovatna količina sadizma na tim društvenim mrežama je onog trenutka kad oni dožive neki poraz. Kada se drznu da budu drugi na svetu, tako zamislite. Je. To je prosto nevjerojatno. Eto, ovo je dobra konstatacija. Na to sam i mislio. Koji je broj komentara bio i šta su sve Novaku zamerali? Ili sramotno 10. mesto Ane Ivanović. Tako je. Dakle, to nije, ili kad, ne znam, vaterpolisti osvoje, ne znam, po koji put neku medalju, to se podrazumeva onog trenutka kad su četvrti i pada nebo. Jednostavno, nas... Generalno, kao društvo, lepa vest više ne dotiče. Volimo ovo, volimo da komentarišemo kad je Novak samo drugi na planeti. E, to je taj problem koji jednostavno onda puni te stvaralačke akumulatore da stalno izmišljaju ružne vesti, da ih projektuju, da se nalaze na naslovnim stranicama i to je to. A kada je reč o javnom servisu, naravno, on je definisan davno tim standardom koji se zove BBC. Samo je BBC nešto što je iza sedam gore i sedam mora. Mi moramo da živimo, evo sad je konačno, valjda, video sam budžet za sledeću godinu, pa je Ministarstvo kulture dobilo, ne znam, 2 milijarde nečega, je li tako, što podrazumeva i finansiranje dva javna servisa, Srbije i Vojvodine. Vidjet ćemo kako će u tim okolnostima, verovatno ćemo nešto i o tome pričati, ali daleko je BBC. BBC je zvezda danica koja je ustanovljena pre 60 godina, vrlo se vodi računa o svakom detalju kako bi on ostao to što jeste, a ne znam, u zemlji u kojoj živimo, takva kakva je, kako smo je nekolikim ilustracijama se samo dotakli, ne može ni da ima BBC, naravno. Tako. Evo sad kad smo već kod ove teme, gospodo, naravno, ne treba me podsjećati kao relativno pristojnog čoveka da poslovica kaže o pokojnicima sve najlepše, ali ovde je reč o jednom angažmanu. Pokojni gospodin Tijanić govorio je u ovakvim debatama, kakvi ste vi Englezi, takav sam ja i BBC. Da. Ali se postavlja pitanje, dok god imamo takav obrazac, ne mislim samo na javni servis, možemo li ikako iskoračiti? Valjda mi moramo, da bismo iole ostali u tom smislu Englezi, ne mislim da su savršeni i bezgrešni kao narodnici, da je BBC savršeni bez imperijalnih pobuda i tako dalje, ali da bismo
napravili iskorake na bilo kom planu, ne možemo uvek polaziti od toga kakav ste vi narod, takav ću vam ja biti predvodnik, nego valjda ljudi koji su na položajima i koji imaju određen resurs ili polugu moći moraju iskoračivati. Gospodine Đukić. Slažem se potpuno s vama, samo u ovom momentu, kako ne kažem, uloga neke javne edukacije svedena na minimum, pa tako da ne možete očekivati bilo kakve rezultate, što je tragedija. U svemu tome, znači, nije više ni televizija kao maksimalni domen, znači, u nekim istraživanjima ona će jednostavno, kao i novine, biti potisnuta, jednostavno, razvojem digitalnih medija, naročito telefonije i svega, znači, vi ćete za manje od 2 godine, jednostavno, birati sadržaj koji hoćete gledati. Da. Ali, neverovatno je da ovo je toliko eri sve znanja i prosto informacije koje im na dohvat ruke da ljudi nikad nisu bili u smislu toga otuđeni i otuđeni kao jedinke i jednostavno ta neka istraživanja koje su vršene velike softverske multinacionalne kompanije, odnosno hardverske koje prave uređaje, došli su zapravo da baš sam danas čitao neke podatke, da jednostavno konzumirajući jedan sat interneta nedeljno, vi podižete 2,7% zatvaranje u sebe, a čak 1% neke depresivne agresivnosti. I to su bile istraživanja vezane za neke kraj 99. znači početak 2000. godine i onda su zapravo iz tih nekih istraživanja kako internet tamo je bilo pogubna uopšte stvar, došli do razvoja društvenih mreža jednostavno u takom ogromnom obimnom i sad, problem je što jednostavno vama je informacija koje zaista možete nađeti i od tekstova i od istorijskih pojmova i od filozofije, svega, sociologije, jednostavno, tu im nadohvat ruke nekada kada smo mi učili studiju, toga nije bilo to, morali ste ići u biblioteke, pa neku kvalitetnu spoznaju saznati iz knjiga. Danas kada je to nadohvat ruke, to se ne koristi. I to nije samo tragedija u Srbiji, odnosno tvorci toga, bojim se prosto reći, ali mislim da je neki cilj da se jednostavno ljudi što više opterete svakodnevnim problemima kako bi im tuđa nesreća, što je Duško rekao, bila neki reper u svemu tome da kaže, pa da sam sebi postavi pitanje, meni je još i dobro, vidite kako može da bude loše njemu i da eto, u svemu tome se napravi neka paralela, tako da... Vrlo inspirativne teze, pogotovo u vezi sa internetom i otuđenjem. Da, ali na vaše pitanje, budući da smo bili generacija, nažalost, Aleksandar Tijanić i ja, kad se nismo svađali, onda smo se dosta poštovali i imali smo neki odnos koji je tako toplo-hladan. Poslednji put, kada smo imali neku raspravu, to je povodom mog teksta da u suštini on ima jako dobar izbor jela, a mu je meni loš. On je imao fiksaciju da i naravno posle izvesnog broja godina je uspeo od jedne potpuno razvaljene radiotelevizije Srbije da napravi najgledaniju televiziju. To je bila nekakva njegova misija, iako se to od njega nije očekivalo. Javni servis ima neke druge, mnogo važnije poruke koje treba narodu da šalje. Jer zaista u radioteleviziji Srbije ima odličnih autora, odličnih emisija koji su skrajnuti potpuno u neke nesuvisle termine da bi prime time bio redovno iza najgledanije informativne emisije, to je Dnevnik u 7:30, koji je nekako u Srbalju ono zabeležen, jednostavno to se ne propušta kako god se on pravio i onim najgorim 90. godinama, a iza toga ide obavezno domaća serija. I budući da je to zaista fenomen koliko građani Srbije vole da gledaju po 8. put reprizu, reprizine, reprize, jednostavno je znao da iza Dnevnika ide taj segment, ako nema premijere, onda su reprize,
A da su tu mogle da idu neke odlične emisije, recimo, koje bih ja kao nekakav produžetak dnevnika volao da vidim, na primjer, po meni možda najbolju političku hroniku, a to je Šta radite bre. Inače, svi ti naslovi koji postoje isključivo su bili njegovo autorsko delo. On je jako voleo da naslovljava emisije i nekako Šta radite bre bih prevoleo da vidim iza dnevnika nego u to kasno popodne. Odličnih emisija, recimo, iz obrazovnog, kulturno-zabavnog programa, koji su išli na drugom programu, recimo, u 8 ili pola 9, a pokrivala ih je ta baba koja se češlja, bela lađa ili šta god. Međutim, to je bio njegov izbor. On je želeo da, pre svega, javni servis Srbije bude najgledanije, srpska televizija je u tome uspeo. E sad, mislim da bi to otprilike bio odgovor na to vaše pitanje. A kad je reč o internetu, internet je zaista nešto što potpuno pomera sve moguće vertikale do sada. To jeste u svakom smislu novost i čini mi se da je pre 3 meseca Newsweek završio sa svojim štampanim izdanjem. To je u Time i ne znam nekolike još nedeljnike najdugovečnije nedeljno štivo i prešli su isključivo na internet, odnosno elektronska izdanja, što je očito putokaz za mnoge druge koji će tako ili se već tako ponašaju ili će se uskoro ponašati, ali ako pretpostavljam gde bi mogao da bude vaš fokus, to je ono što je iskorak i što se do sada nije dešavalo, a to su ti takozvani komentari koji postoje u sve moguće vesti koje su na sajtu medija o kojem govorimo. E, to jeste nešto gde ne postoji bilo kakva regulativa, to je po meni onako je niz septičke kanalizacije u stvari gde ljudi bez imena i prezime, bez identiteta, bez bilo kakvog prepoznavanja u smislu da li je reč o muškarcu, ženi, godinama, maloletnik ili odrasla osoba, bilo čime da se bavi, potpuno je nepoznato, ulazi u vrlo direktna omalovažavanja, recimo autora čije ime zna, čije čak često i sličica stoji, i to je taj nastavak ove priče o Novaku i nekoj čudnoj količini življavanja u ratu gde protivnici se ne prepoznaju. Podseća me to na ono bombardovanje Srbije sa 10.000 metara i kao ti si sad nešto u ratu, imaš odnos prema neprijatelju, a u stvari ne znaš apsolutno ko te tuče. Tako da je nešto što tek treba da sledi u nekakve zakonske korice su ti komentari, na tome se već radi. Video sam recimo najpopularniji hrvatski sajt i odlučio da jednostavno ukine tu praksu i da nema komentarisanja neposredno nakon vesti ili autorskog teksta, nego svi komentari idu na jednu gomilu. Pa sad ko hoće tu da se pojavi, da traži, da, jer tu takođe postoji ono što sam rekao za metanje kavge, jel da, da je takozvani trolovi se ubacuju u celu priču, ne bi li isprovocirali ostale ljude i onda apsolutno više nema veze sa onim elementarnim povodom, nego ljudi imaju neke svoje verbalne, odnosno pisane fajtove koji tako beskonačno traju i zagađaju u stvari neku mentalnu sredinu. I sad najnoviji slučaj, recimo ovaj Šimunić, fudbaler, reprezentativac Hrvatske sa tim ustačkim pokličom ili pozdravom na kraju baražne utakmice sa Islandom kada su se plasirali na svetsko prvenstvo, on ima u sve osude koje postoje, onako dosta delikatno učinjene poslednjih desetak dana, negde oko 150 lajkova, recimo. Dakle, 150.000 lajkova ljudi, sad neki su verovatno i više puta to učinili, stoje iza toga. I sad
kako to uopšte komentarisati, sem okretati glavu sa gađanjem. Evo, gospodin Đukiću, dosta zanimljivih teza. Verujem da nešto od rečenog želite da komentarište. Recimo, kad još Imuniću reč, 150.000 lajkova, čak i da su neki više puta, naravno da... Dođite da je od Venezuela ljudi koje... Da. Koje očito ne znaju deo istorije koji im izbrisan ili je utemeljen. Ili još gore znaju. Da, ili... Pa, ali ono što je, ja ocenim da su to mlađe ljudi koji... Da, ali zabrinjavajuće je da je to jedan potencijalni rezervoar ustaštva, direktno da kažemo, a da su još uvek je svež miris baruta i krvi na Balkanu. To je ono što zabrinjava i što boli. Pa da, baš sam čitao, ne znam, iz američke ambasade koje komentari su, ali uzeli su da se da jednostavno mlađi ljudi naročito okrenuti na navijačkim kako u Hrvatskoj primećujemo, tako u Srbiji jednostavno kad se igra sa bosanskim ili nekim čujno spominjenim ime Srebrenice uz onaj apsurd, tako da mislim da jednostavno to na Balkanu kao jednostavno ostaje kao to bure baruta, to će mislim uvijek postojati, prosto nemoguće to iskoreniti. Ali uvijek je najgore što tu dolaze mladi ljudi koji očito ne znaju ceo tok istorije i niko im, ili im je čak lažno preneseno što najgore. I jednostavno, teško da bi neko normalno uopšte mogao tako nešto uzvikivati, a da zna šta je to pre 60. godina značilo. Tako da mislim iluzorno pričati o tome. Ali je svakako tendencija zabrinjavajuća toliki broj lajkova u današnjem elektronskom. To je jedan onako reper ozbiljno da jednostavno devijacija društva nije samo kod nas, očito i u okruženju se dešavaju takve stvari. Zahvaljujem, gospodine Đukiću. Približavamo se polako onom delu emisije kad će se i naši gledalci uključiti, jer još jedno važno pitanje je kad se o medijima razgovor vodi, cenzura, pritisci i tako dalje, u vreme koje ste obojica večera spominjali, Slobodana Miloševića, 90. godina, paske od strane države, mutnog i teškog vremena opterećenog ratovima i svakovrsnim problemima. Znalo se da je jedna tema ključna, to je politički pritisci, uslovljavanja, i maštalo se da će doći period slobode i medijskih sloboda najpre. Danas sve češće čujemo da se govori o uslovljenosti medija iza kojeg stoji nevidljiva ruka oglašivača koji može da cenzuriše bezmalo svaku vest, da skloni bezmalo svakog gosta koji nije poželjan ili autora, ili da pozove, po znacima navoda, poželjnu osobu da bude gost ili da obrazlaže nešto u bilo kom mediju. Danas se prosto jako retko, pogotovo u javnim debatama, spominjati taj zakon ili pisci tog zakona o informaciju danas u vlasti. Tako da je samim iskazom je već dovoljno drski da ste ovo što spomenuli takvo. E sad, naravno, iz tog vremena 90. u sada da već postoji sofisticirani način pritiska koji ono vreme nije bio jednostavno. I mislim da je to zapravo te autocenzure, da je ovo gori pritisak, ono je bar bio, znali ste šta je, znači šta se sme, prosto ne sme. Danas imate jednostavno veliki broj tih moćnih grupacija koju u bilo kakvom svakodnevnom radu možete prosto doći do nekih neverovatnih saznanja koje vas može koštati nekog, da vam neko jednostavno krene sa nekom metodologijom primjene nekih represivnih državnih institucija, jednostavno samo zato što ste zasmetali izveštavanjem u nečemu u njegovom poslu, ne da je Bože tenderu, ne da je Bože nekim javnim stvarima koje su naravno u svakoj normalnoj zemlji od javnog značaja, znači, ali mislim da je taj deo autocenzure izvesniji sad nego ranije godine. Ja sam mlađi i nisam se nešto, tek krajem 90-ih smo se uopšte počeli baviti elektronskim medijima, ali i onda su
Mislim da su onda pritici elektronskih medija bile jednostavno, kako da kažem, pravila su se znala. Znači, ako nešto radiš što nije dozvoljeno automatski, u elektronskom smislu gubite opremu. Odozivam se u pisanu, nažalost, na nas ste gubili glavu, što je tragičnije za ljudi. Ovde ovako, on se oduzimala oprema i vi jednostavno bez te emisije opremeni niste mogli raditi ništa. Svećate studija B i ostalih stvari kako se to sofisticirano radilo. Međutim, sad se vremenom se to prešlo na, kao što ste u najavi rekli, da taj pritisak od oglašivača i od tih neformalnih centri moći koji su u Srbiji što najgore izraženi, mislim da je to da on stvara zapravo tu autocenzuru od koje je prosto nemoguće pobeći. Duško, čuli ste moje pitanje. Ne znam kako bih, budući da sam imao vrlo jasnu ulogu tokom 90-ih godina i više manje je to poznato, bar za one koji su to vreme pratili moj rad, ali generalno mislim da je tada bilo mnogo lakše. Jednostavno je postojala neka vododelnica, postojao je front, znalo se ko hoće da radi u tim takozvanim državnim medijima, ko hoće da radi u takozvanim nezavisnim ili slobodnim. Ja sam nakon 22 godine rada u matičnoj kući, ona se tad zvala Televizija Novi Sad, otišao iz nje svojevoljno, nekoliko meseci ranije nego što bih verovatno bio oteran. Tako da je ishod bio potpuno izvestan i otišao tada prvo u borbu, pa našu borbu, pa kako je sad već išao sled. Onaj ko je hteo da ostane u tim takozvanim režimskim medijima je ostao i sve je više manje jasno. Ono što se dešavalo posle 5. oktobra i naročito od druge, od 2005. 6. 7. i nadalje, ono što sad prepoznajemo kao recimo Tadićev režim je po sličnoj matrici rađen i sada se u nekom trećem pojavnom obliku verifikuje, a da je sve faktički vrlo dežavi, sve vrlo viđeno. Tako da ja sam mnogo više lično ja imao problema tokom takozvanog Tadićevog režima, gde su neki ljudi iz najbližeg okruženja ili čauši koji su to činili, negodovali na način kako sam ja pisao u različitim medijima i to se okončalo krajem saradnje. Kada sad pogledate taj kontinuitet koji je više nego izvestan, dakle, Miloševićevi mediji, Tadićevi mediji i sada Vučićevi, potpuno je reč o istim medijima. I sa onolikom količinom entuzijazma, broja fotografija, tekstova koji prate svaku moguću aktivnost, to je to. U međuvremenu nema nekih medija koji su tokom 90-ih i ranih 2000-ih postojali, pojavili su se neki drugi imenom i prezimenom, ali su autori i vlasnici uglavnom isti. Tako da mi očito živimo u tom medijskom smislu, sedlo je uvek puno, da li je Kurta ili Murta, to očito nije bitno. Postoje uvek nekoliki mediji koji teraju, ako su svi drumom, oni šumom, ta neka partizanština, po znacima navoda, i dalje postoji, ali ono što sad nekako zaokružujemo celu priču, moje prve rečenice na vaš prvi odgovor je da je ono što mene najviše brine i onespokojava u tom javnom poslu je odsustvo svake odgovornosti za izrečenu reč. Dakle, jednostavno, ti danas možeš da napišeš u novinama šta god hoćeš, eventualno neki sudski procesi koji traju i po godinu, dve dana. Nedavno sam čuo da je jedna pevačica, ne znam, 40 puta tužila i jednu televizijsku stanicu sa nacionalnom prohodnošću i njihovog najeksponiranijeg čoveka. I eto, to su tako korelacije koje postoje.
taj brlog koji o kojem smo govorili u farmi, on je metafora na brlog koji je nažalost u koji sve nas pokušavaju da uvuku. E sad, koliko uspevamo da se izvučemo, na svakom i od nas, govorimo o ljudima koji se bave javnim poslom, ali u suštini ta gama 90. 2000. Sada je druga decenija 21. veka, ne vidim tu neke bitne razlike. Ja ne znam koliko sam vas iznenadio sa tim odgovorom, ali tako ja vidim stvari. Niste me iznenadili. Gospodo, vidimo da u Vojvodini teku dosta intenzivna politička previranja i pre ili kasnije će doći do izbora. Koliko su mediji u Vojvodini, gospodine Đukiću, pripravni ili spremni da budu bitan činilac danas ili sutra, pre ili kasnije, jedne političke utakmice u kojoj će se biračkom telu koje je i više nacionalno i veoma složeno i osetljivo, dakle, da li su spremni da budu relevantan i ozbiljan činilac u toj utakmici na političkom tržištu? Kao što cenim, Duško Bogdanović kaže, nema neke velike razlike među onog vremena 90-ih, početka 2000-ih, sada samo su akteri drugačiji na političkoj sceni. U tome se ja u celosti slažem, tako da, a vezano za vaše pitanje za izbore u Vojvodini, a u obzir sa tim vremenom, jednostavno i dalje se gleda opet ka šta rade veliki mediji u Beogradu, šta radi centralni mediji, pa se shodno tome onda oblikuju sadržaj koji su primjereni za pojedine promjene vlasti na lokalima. Ne znam da li ste, vjerovatno jeste obavešteni da jednostavno svaka ta mala sredina ima neki svoj lokalni medij. Sad tu jednostavno pokušava se zakonski opet izbeći ta obaveza da se jednostavno, ako se već toliko želi u Evropu i prihvatiti sve evropske zakonodavne stvari, onda se prosto nigde ne postoji da vi imate lokalnu televiziju koja je vlasništvo jednostavno grada, odnosno skupštine, bilo kakve javne institucije. I to jednostavno se dugi niz godina pokušava, odnosno i čak i u posljednom zakonu o elektronskim komunikacijama se opet pokušava progirati taj rok. Jednostavno, to je nešto što je lokalnim vlastima jako bitno, jer jednostavno time se bez danjeg vrši kontrola mnjenja, koje uopšte nije toliko običan, kad se kaže kao šta je jedna mala televizija, lokalne radio. Međutim, u toj baš lokalnoj sredini baš možda taj presudni uticaj od par stotina glasova jednostavno ima za cilj dobiti zbir mandata za kontrolu vlasti na sredinama. Tako da, lokalni mediji u principu mogu samo da gledaju ove u Beogradu i da se nadaju da li će biti izbor ili neće biti izbora. To ne zavisi naravno od nimalo od lokalnih medija, nego od neke centralne vlasti. Tako da, a kao što se upoznati polako, jedna po jedna opština se vrši prekomponovanje vlasti, prelazi se, što bi se reklo, kako se kaže politički stručno nazivom, da se prepiše vlast s republike na lokalnu sredinu. Tako da, to vaša činjenica je nesporna i jednostavno dešava se polako, ali sigurno sad već gotovo neki prosek je jedna opština u dve nedelje, tako da sa ovim intenzitetom, ako da kažem da u januaru možda neće biti toliko prelazak, vrlo izvesno da negde na proleće će se nešto u tom smislu dešavati. Gospodine Bogdanović, čuli ste moje pitanje, mediji u Vojvodini i eventualna politička utakmica koja može uslediti, pogotovo što vidimo da gospodin Pastor sve više se približava srpskim naprednjacima. Da, pa gospodin Đukić je ovo lepo elaborirao, ne bih imao šta tu da dodam, sem možda je sada opet to prilika da zatvorimo krug sa položajem. Ja sam i u današnjem tekstu napisao prilike kako uvek preferim male i nebogate u odnosu na moćne i prebogate medije koji uvek iza sebe imaju neke ozbiljne igrače dok igraju po pravilima tih igrača. A mali su prepušteni, nažalost, sebi samima, a među njima uvek ima
i kvalitetnih ljudi i vrlo dobrih novinara koji su, nažalost, na konstantnoj vetrometini i kada im se dogodi nešto kao pre godinu dana, recimo, televizija Avala, gde 100 ljudi ostane bez posla, 100 porodica ili šta god već računali koliko je to pojedinačno ljudi, da kompletno naš esnaf ostane nem. Sem nekoliko tekstova koji su utihnuli posle nekoliko dana i to je ono što sam rekao, odsustvo solidarnosti. Moramo, ako sami sebe ne cenimo, mislim da pre svega mi koji smo u novinarstvu nedovoljno sebe cenimo, budući da se tako lako prepuštamo vlasnicima, političarima, vlasnicima u onom robovlasničkom smislu te reči, jel tako, političarima, oglašivačima, plus takozvana konkurencija, gde nekako seirimo kad vidimo da se opet po onom, onoj varijanti brloga iz reality programa radujemo tuđoj nesreći, polakomimo se i ne verujemo da mečka i vrlo skoro i pred našim vratima može da zaigra. I nije mi jasno kako se već ljudi koji su u našoj profesiji nisu dosetili da beže iz tih opskurnih udruženja koji su imali svoj vek, svoj razlog postojanja, a sada jedan ozbiljan sindikalni novinarski pokret mora da izreguliše te odnose koji očito ni jedna stanica, ni jedan emiter, ni jedan pojedinac ne može sam. Ono što je u novinarskom smislu postoji kao tradicija već stotina godina u razvijenim medijskim pa i demokratskim zemljama. Dakle, ako generalno težimo k tome, morali bi da razmišljamo i o ovoj sekvenci našeg posla, koji nije ni malo bezopasan, ni malo bezazdan. Da, upravo ste, gospodine Bogdanoviću, dok ovo govorite, razmišljam da li se uopšte iko seća šta to beše televizija Avala, da li se neko uopšte seća šta to beše BK televizija, ali možda je to manje bitno, mnogo je važnije ono što ste u podtekstu pomenuli, koliko je porodica ostalo bez hleba, nadamo se na kraće vreme, jer ljudi ako su kvalitetni pronađu nekako put do svoje korice hleba. Gospodo, pre nego što pozovem uvažene gledalce, gospodin Đukić, još jedno pitanje. Da li ste i u kojoj meri bili ozbiljni, ili ste se šalili, ili šta ste želeli da učinite kada ste, prema mojim saznanjima, napravili dosta veliku pometnju letos, kada ste konkurisali za mesto direktora radiodifuzne ustanove Vojvodine. I ne pitam to zbog te kuće, naravno, već zbog jedne mnogo važnije i dramatičnije činjenice, koliko je, imali izlizanije reči od reči konkurs u ovoj našoj zemlji u posljednjih nekoliko decenija. Nekada je bilo popularno ono sa najskupljom srpskom reči gospodina Bećkovića, a meni u ovom trenutku pada na pamet, imali potrošenije ili reči koja je više izvrnuta ruglo od reči konkurs. Dakle, šta ste želeli tada kada ste konkurisali za mesto direktora radiodifuzne ustanove Vojvodine i da li vas je šokirala činjenica da ste imali tu i određenu respektabilnu podršku na kraju tog konkursa? Da. Pa naime, ajde kažem, inspiracija mi je jedan naš sugrađanin dao koji nisam zapravo tim prezivom, zapravo na sajtu kolega iz redakcije 021 sam video, je za jednu zanimljivu jako vez da se čovjek koji ima sva validna obrazovanja redovno prijavljuju na sve konkurse javne koje su bile objavljene na sajtu, da li posebno javnih preduzeća koje su objavljene ili jednostavno novinama. I jednostavno to je bilo negde u tom periodu leta. Ove godine video sam bukvalno posljednji dan slučajno u dnevnom listu Dnevnik, da je izašao konkurs za izbor za direktora radiodifuzne ustanove televizije Vojvodine, radio televizije Vojvodine. I budući sam tih dana spremao kompletnu dokumentaciju overe diploma i svih zona upisu radnog knjižica za sticanje nekog mesta, sticanje za predavanje na jednom fakultetu. Jednostavno sam bukvalno imao s tog momenta spremao svu dokumentaciju, pošto je konkurs isticao. Poslao su koleginicu posla da bukvalno preda to na pisarnici cenjene medijske kuće javnog servisa i od tad je krenula jedna nevjerojatno, već od tog dana, znači dok je prošla na pisarnicu, počeo s telefoni već za zovu
da, ovaj, da jednostavno sam unuo takvu pometnju da, da jednostavno, jel, očito se znalo to mesto kome pripada. Ali se takođe znalo i moji neki kontakti sa, sa raznoraznim nosiocima vlasti, kako izvršene, tako i drugi. Jednostavno su ljudi počeli praviti kombinatoriku kako bih ja mogao doći na to, na to mesto i ko stoji za mene. I u tome nikada nisam uz jeftiniju investiciju od, od par stotina dinara koliko koštala overa diplome napravio veću ovaj, njima razibriku oko toga. I ovaj, naravno, u svemu tome sam razmišljao, rekao, samo da ne bude kad bude konkurs objavljen, da ne budem dobio ni jedan glas, jer to je bilo poražavajuće, pošto je izbor bio 9 ili 7 redakcije, ne mogu setim. Na moj sreću nisam, ovaj, naravno nisam dobio 0 glasa, dobio sam 2, što je otprilike neko procentualno, kažem 20%. Nije toliko bio, da kažeš, nije toliko bio javno namešten konkurs koliko sam očekivao, tako da, da sve sve nisu bile, moje namere nisu bile ozbiljne, ali jednostavno, inspiraciju sam našao od našeg sugrađana koji jednostavno se prijavio za sve jedan konkurs. I takođe imao sve njegove sve njegove obrazovanje i sve ostali godine radnog iskustva su bile naravno na strani, ali baš kao što ste spomenuli, ta skupa reč koja se u Srbiji zove, nema svoju svrhu. E, Bojane, imam ja jednu puslicu. Naime, naš kolega iz Renjanina, veteran novinarski Voja Zorić, ima sjajnu zbirku kratkih priča na temu konkursa. E sad, tokom 2000. godine, tamo s početka sam, moram priznati, imao dva ozbiljna razgovora sa relevantnim ljudima u to vreme u pokrajini, koji su mi predlagali da se angažujem na televiziji Vojvodine. Dakle, da konkurišem za najviša mesta. I ja sam rekao da me u tom trenutku to nije zanimalo. Voleo sam više u to vreme da se bavim neposrednom televizijom i zaista sam u dva navrata imao dve serije koje sam radio i mislio sam da je to moj pravi doprinos. Kao čoveka koji je u toj kući proveo 22 godine, dakle 7 godina u radiju i 15 godina na televiziji, od pripravnika, ne računajući menadžerske linije, sve što se u novinarstvu može postići, to sam bio. Uz razna priznanja koje su tu postojala, do, ne znam, količine 250 uređenih i vođenih radijskih, 1000 televizijskih dnevnika i tako dalje. I sada je dolazilo vreme smiraja, ili se to zove penzija, kada je pre godinu dana, čini mi se, raspisan konkurs za članove upravnog odbora Radio Televizije Vojvodina. I ja sam sa svim tim svojim kvalifikacijama naivno poverovao da bih tamo mogao da nađem mesto, verujući zaista da mogu da sad i s ove distance i s ovim iskustvom, a da nisam na ekranu, nego sa strane pomognem, pre svega u radu sa mladim ljudima. I to svoje mišljenje proverio sa nekolikim kolegama i svi su to podržali. Prijavio sam se na taj javni konkurs i da li treba da vam kažem kako sam prošao. Tako da je. Rock and roll. Dobro, poštovani gledalci, kad smo već kod rock and rolla, evo vama sada prilike. 021-662-3157 sa moje leve strane, direktor i vlasnik radio televizije Delta, Dragan Đukić, uvaženi prijatelj emisije Ekstremi, i sa moje desne strane novinar, pisac, publicista, kolumnista i uvaženi prijatelj emisije Ekstremi, Duško Bogdanović, sa moje desne strane, spremni da odgovore na sva vaša pitanja. Večeras, kao što vidite, o svemu se govorilo i o medijima, ali kroz tu tematiku i kroz te probleme i o svim pitanjima koja muče građanina Srbije i ne samo Srbije. Naravno, mislimo i na one koji će nas već sutra putem YouTube-a gledati. 021-662-3157. Pogledat ćemo kratak marketinški blok, vraćamo se u studio i uključujemo prvog gledalca koji je verovatno već na vezi. Kako ocenjujete medijsku sliku u Vojvodini? A znate šta? Od svih bivših republika, pa i sadašnji, ovi, Vojvodina je jedna među najboljima.
ne pratim medije. Ne gledam televiziju, ni ne čitam novine. Ne znam. Mogu da kažem da je dobro. Izvinite, ne bavim se politikom. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Emisija Ekstremi na televiziji Most, sreda, 21 čas, premijerno, kao što više decenijska već tradicija nalaže. Duško Bogdanović sa moje desne strane, Dragan Đukić, direktor radio televizije Delta sa moje leve strane i uvaženi gledalci, dobroveče, izvinjamo se što ste čekali, slušamo vas pažljivo. Pardon, izvinjam se. Dobroveče, pozdrav gostima i vama. Želeo bih, dobro, ja nisam prestao prema RTV-u, ali mislim da Folder Kultura i emisija Radar možda su neki svetionika za neku buduću televiziju, pa bi molio možda gospodina Bogdanovića da mi kaže koju reč oko tih emisija, koje su meni lično trenutno najomiljenije uz par emisija sa Studija B. Hvala. Zahvaljujem. Izvolite. Razumeo sam Radar. Da, ja sam to razumio. Bilo je nekih tonskih smetnji. Da. To radi Marina Fratucan, novinarka sa kojim sam ja svojevremeno sarađivao i u televiziji Novi Sad i kasnije na trećem programu. I video sam po prijemu gledalaca i komentarima da je to emisija koja na neki način iskače iz uobičajenog okvira i bavi se globalnim temama što ja podržavam. Dakle, pričama iz regiona, aktuelno. Ono što sam posljednje gledao, to je prilično zanatski definisano. Marina to radi sa svojim ekipom na jedan vrlo solidan način i eto, to je recimo emisija koja je, kako je gledalac je rekao, mogla da bude putokaz za neko pravljanje programa, uz još neke, naravno, i autore i emisije. Bilo bi nepristojno i ružno ne pohvaliti Studio B. Učinit ćemo to, samo da čujemo novog gledalca koji je na vezi, pa ćemo nastaviti. Gospodine Đukiću, pružit ću vam priliku. Dobroveče, izvolite. Halo. U programu ste, slušamo vas. U programu ste, slušamo vas, izvolite. Nemamo sreće, ili nas gledalac ne čuje, ili mi ne čujemo njega. Prilično je to zamorno, ali ide u rok službe. Evo, gospodin Đukiću, zaista u tržištu vlada sintagma da se konkurencija ne hvali. I nije to neka direktna konkurencija, ali zaista ako postoji televizija gde ćete sresti manje nasilja, agresivnosti, prostakluka, onda je to zaista Studio B. Ali evo, opominje me režija da smo možda uspeli da uspostavimo vez s gledalcem, pa ću vam obojici pružiti priliku. Dobroveče, slušamo vas. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče, jako slabo vas čujem. Mi vas odlično, izvolite. Imam tri pitanja, halo. Izvolite, postavite pitanje. Imam tri pitanja za vas. Prvo me interesuje za gospodina Pavla Ćosića, koji je novinar Pečata, sa njegovim tekstima, to su agencijske vesti po izboru Pavla Ćosića iz Pečata. On imao jedan oglas na internetu, zbog čega je kažnjen, možda je i zatvoren. Ja bih želela da znam da li je taj čovjek uopšte na slobodi, jer smatram da oglas koji je stavio na internet, da je to u stvari isto jedan satiričan oglas.
Dobro, drugo, koje su još pitanja? A drugo, htjela bih da pitam gospodine Panajotoviću. Halo? Halo? A slušamo vas, pređite na stvar, gubimo dragoceno vreme. Gospodine Panajotoviću, kako se kod vas dolazi za goste na televiziji? Dobro. Još neko pitanje? Vrlo jednostavno, kao u liberalnom kapitalizmu, koliko para, toliko muzike. Prema tome, evo vidite večeras moj levi i desni džep sa leve i desne strane prepuni su franaka i dolara i tako su gosti došli u emisiju. Duško Bogdanović i Dragan Đukić, vidite s kim se druži. Gospodo, dosta su važna pitanja pokrenuta. Gospodin Đukić, da li nešto želite da u vezi sa ovim pitanjima komentarišete? Nažalost, nema informacije o to što je vaša slušateljka spomenula za tog gospodina. Znam za oglas, ali ne znam njegov status. Dobro, Duško, dosta je to važno pitanje. Ja se slažem da ne treba trpati u zatvor svakog satiričara, ali u ovoj zemlji gde je 12. marta 2003. godine jedan premijer je ubijen i gde imamo tradiciju smaknuća naših kraljeva, careva, predsjednika, premijera, šale i satira u vezi sa tim, mislim da ipak nisu dobrodošli. Malo kome da je reč, ne znam da li se slažete. Ne znam o čemu je reč, stvarno je tako da ne bih komentarisao. Pa, novinar Pečata, gospodin koga je, ako se ne varam, gledateljka navela, dao je neku vrstu oglasa da će zbog, recimo, parafrazirana sada, recimo, izdaje Kosova, častiti sa 10.000 evra onoga ko ubije Vučića. Mislim da je tako nešto bilo. I onda se posle branio tezom da je reč bila o satiri, da je hteo kritički da govori o aktualnoj politici. Ne bih o tome, stvarno. Novi gledalac na vezi, dobroveče, koje sa nama, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Molim režiju da napravimo selekciju. Dobroveče, javilo se. Vi ste me prekinuli i htio sam da... Zahvaljujemo. Reklamni blok i molim režiju da ne uključujemo isto gledalca dva puta, pogotovo ukoliko imamo problem sa tonom, sluhom ili razumevanjem. Dovoljno je. Idemo na, ja ću dobiti sutra kritike na ulicama da mnogo ljudi nije uspelo da se uključi u program, a da se neko uključio dva puta. Predah pa se vraćamo. Prodaja električnih tricikala i tricikala na pedale. Električni tricikli sa jednim punjenjem prelaze oko 45 km. Punjenje akumulatora 8 sati, maksimalna brzina 37 km na čas. Žmigavci, svetlo, sirena, trostepeni menjač. 100 km pređe za 8 dinara. Nije potrebna kaciga ni registracija. Tricikli na pedale, alufelne, dupli zid, šestostepeni menjač, ram, ručni rad, maksimalno bezbedni, pogodni za starije osobe, invalide i prevoz dece. Mogućnost montaže dečijeg sedišta. Hertz DOO, kompletan asortiman bele tehnike, veliki izbor klima uređaja, veš mašine, mašine za posuđe, električni kombinovani šporeti, ugradna tehnika, veliki izbor frižidera i zamrzivača, televizori, DVD, muzičke linije, aspiratori, veliki izbor od 35 modela, bojleri, prokromski i emajlirani, do 15 godina garancije, usisivači, 20 modela, 2 godine garancije, telefoni i mali kućni aparati, prodajni salon na novoj adresi. Hertz Export Import DOO. Emisija Ekstremi na televiziji Most i novi gledalac ili gledateljka na vezi. Dobro večer, izvolite. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Pređimo na stvar, gubimo dragoceno vreme. Halo. Čujemo vas, izvolite, u programu ste. Aha, hvala lepo. Halo. A, molim vas, postavite pitanje, ovo već liči na skrivenu kameru. Hvala, hvala, sačekat ću. Ne treba da sačekate, pređite na stvar, postavite pitanje, u programu ste. Postavite.
postavim pitanje. Teo sam da pozdravim doajena srpskog i jugoslovenskog novinarstva, gospodina Duška Bogdanovića. Teo sam da ga pozdravim i da mu poželim još dugo godina da ostane takav isti, šarmantan, elegantan, lep, pametan. Ono što se retko rađa na prostorima stare Jugoslavije, a i APV. Veliki pozdrav od Dalmatinca. Drago mi je. I ja uzvraćam srdačne pozdrave. Zahvaljujemo. Gledoc, evo gospodine Bogdanoviću, čuli ste da Dalmatinac. Nije baš sve tako uzalud. Da. I radi naravno kolumne. Da. Da postoje ljudi koji prilježno, pažljivo i sa radošću prate ono što radite, čak i u ovom periodu koji ste nazvali smirajem ili nekom vrstom penzije, ali za javne delatnike i ljude koji pišu prave penzije nema. Tako je. Drago mi je da imaju ovakvih reakcija, ali dobro. Naravno, sve to dobrodošlo i bit ćemo još radosniji ukoliko ova komunikacija sa publikom bude tekla malo glatkije, da tako kažemo. Gospodine Đukiću, da li u ovim vremenima, kada, kao što malo čas rekao ste, niste pomenuli taj termin internet, davi ostale medije, imali ikakve svetle perspektive za takozvane male medijske kuće, mislim da kuće regionalnog i lokalnog karaktera? Pa, u principu da. Uopšte, za one ljudi koji budu pisali, radili, stvarali program, radijski, televizijski, štampani će uvijek biti posao. Znači, za emitere već to ne je, malte ne, situacija sada. Vi možete i sobe svoje da pravite i da emitujete program putem YouTube-a, tako da za stvaravce će posao biti. Sad je nevolja što je malo ljudi, odnosno malo ljudi uopšte u Srbiji, u Vojvodini, koji hoće da rade, da piše stvari. Znači, obično je to sve copy-paste varijante i nažalost, i sada na nivou grada vi imate od 10 radio stanica možda u gradu koje emituju možda 2 ili 3 prave sopstvene vesti. Znači, žalosno je što vi danas u Novom Sadu preuzimate vesti iz ne znam, nekog medija servisa iz Beograda i emitujete u svom gradu kao da to ima veze sa lokalnim tematikama i informacijama ka građanima. Tako da. Slažem se. Novi gledac na vezi, dobroveče, izvolite, slušamo vas. Dobroveče. Dobroveče. Iz Novog Sada zovem Anđelko. Pozdravljam televizije, voditelja i dva gosta. I samo jedino pitanje. Zašto vi ne bih pre emisije isprobali, pa da nemamo problema sa posljednjem pitanja? Nešto, to ne je u redu. Evo vidite da je u redu s vama. Pa sa mnom jeste. Verovatno sam ja sretan što sam dobio da bude u redu. Ne, isprobali su ova gospoda da? Koji krvavo rade za relativno niske plate. Isprobali vidim, su. Vidim i drago mi koji se zalažu tako. Kamo li tako da ima jako puno? Međutim, jako malo ima oni koji hoće čas i pošteno da rade. Hvala vam lijepo. Zahvaljujemo. Evo, nije bilo konkretnog pitanja. Gospodine Bogdanoviću, iako su vama ova pitanja vezana za ton i probe veoma poznata i sigurno bude raznorazna sećanja. Ali ono što je možda zanimljivo pitanje je da se priključite ovom malo pređašnjem delu debate u vezi sa internetom koji davi sve medije, čak i one velike, i nestaju velika britanska glasila, kao što malo čas rekao ste. Kako u tom kontekstu, molim vas relativno kratko, reći se gledalci javljati, vidite perspektive ovih malih kuća koje često upravo vi hvalite ili bar pojedince u njima? To je očito reč o novoj tehnologiji koja traži nova iskustva i ne bih želeo da budem prorok, ali reč je o jednoj do sada još neviđenoj situaciji da faktički korisnik medija sam sebi može da organizuje
konzumiranje. Vi sedite za svojim kompjuterom, slušate, ne znam, vesti na srpskom radio Sidney, a pročitate Washington Post, pogledate šta radi, javlja radio Bihać i tako dalje. Tako da to stvara potpuno jednu novu medijsku mapu. Ja ne znam, novi teoretičari medija će verovatno to mnogo bolje od mene učiniti. Ja sam samo onaj puki konzument, još se baš najbolje ne snalazim u svemu. Pa evo i sad sam pitao da li postoji mogućnost da dobijem snimak emisija, vi mi kažete ima na YouTube-u i to da, je dovoljno. Da, tako. Da. Dobro, imamo vremena za još jedno uključenje za večeras. Nažalost, 22 i 24 izgubili smo malo vremena u vezi sa onim gubljenjem na vezama, ali evo još jednog gledalca za večeras. Dobro večer, koje sa nama, slušamo vas. Evo, ponovo problema. Dobro, pokušat ćemo još jedan put. Halo, dobroveče, ko je sa nama, slušamo vas. Dobroveče. Gospodine Panajotoviću, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Htela sam samo da postavim pitanje zašto niste dozvolili Srbima sa Kosova da se pojavi i da dobiju termin na vašoj televiziji. Hteli su naravno da plate i vi niste dozvolili. Jer su to bili bojkotaši Srbi. To što ste sada izneli naprosto nije istina. Ne znam šta drugo da vam kažem osim toga. Vrlo dobro znate, malo pre smo se šalili sa švajcarskim frankama i sa francima i sa dolarima. Ako postoji televizija pod kapom nebeskom gde su sve opcije pronašle prostora za ovim stolovima, ne samo u ovoj emisiji nego i u emisijama kolega, to je televizija Most iz Novog Sada, tako da je najblaže rečeno sramotno televiziji Most reći da neko bio bojkotaš ili za ili protiv bojkota nije mogao da pronađe termin ili mogućnost da se predstavi na televiziji Most. Ukoliko nije bilo u datom trenutku prostora ili je bilo prekasno, to je već drugo pitanje, ali svi dobro znate, od Sonje Biserko do Koste Čavoškog u emisiji Ekstremi sve opcije i sve nijanse su pronalazile mesto. Svedoci su gledalci, prema tome ovako nešto imputirati je najblaže rečeno smešno, ne zavređuje pažnju. Gospodo, vreme je brzo proteklo, hvala vam na kvalitetnim odgovorima, nadam se da ćete se i u buduće odazvati mojim pozivima da o ozbiljnim temama razgovaramo na ozbiljan način i da makar neku iskru svetlosti koliko je moguće odavde odapnemo ili pošaljemo. Hvala lepo, bilo je zadovoljstvo, naravno. Hvala na poziv. Poštovani gledalci, reprize ove emisije su sutra 12.10 i u subotu 5.30, a kao što malo čas reče gospodin Duško Bogdanović, koga je kao i mene delimično vreme pregazilo, ali nije to uvek uvreda, na YouTube-u od sutra ujutru Đukić Bogdanović ili Bogdanović Đukić Ekstremi, Most, ukucate nekoliko tih ključnih reči i emisija će biti prisutna u celini. A evo da kažem i to, prošlo gostovanje gospodina Bogdanovića sa gospodinom Krajinovićem sa Radio 021. Gledalo je ljudi iz preko 40 zemalja sveta, negde oko 700 gledalaca. To je samo neki mali nus produkt televizijskog emitovanja, pa nije zalud govoriti. Svako dobro, želim vam, gospodine Đukiću, uspeh da radio televiziju Deltu vodite u teškim vremenima, kao i da sada na uspešan način. Hvala. Svako dobro, vidimo se naredne srede.